Još jednom dobro jutro, poštovani gledalci. Sa nama je ovog ranog jutra na veliku radost naših dragih penzionera gospodin Zoran Petrović iz penzionerskog servisa. Dobro jutro, Zorane. Dobro jutro i vam. Prošli su praznici, u stvari, prošli su Božić, Nova godina, sada idu slave. Kako su penzioneri proveli ovo vreme? Pa s obzirom na trenutnu situaciju, siguran sam da su proveli u svojim domovima, u krugu svojih najbližih, znači to je ono čemu i služe takvi praznici. I to je najsigurnija varijanta trenutno. A mi ćemo pozvati naše dragi penzionere da nam se jave na naš dobro poznat broj telefona Happy Televizije i da se uključite ovog ranog jutra da pitate nešto ili da nas pohvalite. Tako, Zorane? Evo, Zorane, mi ćemo da krenemo temu banja i vouchera. Ono što smo već pričali u nekom proteklom periodu, ali prosto nismo stigli jer ima toliko dobrih stvari sad u ovoj 2021. godini i s obzirom da smo na pomolu ove imunizacije, nadamo se svi da ćemo moći više da putujemo, pa bit će tu i banja, bit će tu možda i nekih inostranih putovanja. Evo da vi ćete da počnete. Šta to ima novo što se tiče vouchera i banja? Pa prvo da kažem da je Udruženje Penzionerski servis za 2021. godinu spremilo zaista dosta aktivnosti. Spominjali smo neke aktivnosti i u nekim prethodnim gostovanjima. Što se tiče konkretno putovanja, imamo spremnih već 36 odlazaka u banje, a nabrojaću i koje su banje gde smo omogućili i mogućnost besplatnog prevoza za naše članove. Spremili smo 14 termina za odlazak na planine za naše članove. Spremili smo 19 jednodnevnih, dvodnevnih putovanja po Srbiji. I u 2020. se po Srbiji putovalo. Putovaće se, siguran sam, i u 2021. Tema ovog jutra bi trebalo da budu te banje i vaučeri, jer smatramo da je jedan vid oporavka i jedan vid zdravstvenog turizma su sigurno i banje. Nažalost, nismo naučili da koristimo ono što nam je priroda na ovoj teritoriji dala i morat ćemo, hteli ne hteli, vidite i kakva je ova epidemiološka situacija. Siguran sam da odlazak u banje ili odlazak na planine zdravstveno vrlo pogoduju svima, a naročito staroj populaciji. Tako, evo da kažemo, prva je sigurno jedna od jako poznatih gde ima i izvor izuzetno lepe pijaće i termalne vode, to je Banja Vrujci. To su termini od početka aprila do kraja septembra. Hoćete vi da kažete nešto više o tome? Mi smo čitav, odnosno udruženje i članovi udruženja, odnosno predstavnici udruženja su čitav novembar i negde do polovine decembra iskoristili da kontaktiraju banje, da sa banjama napravimo određene ugovore, dogovore, da bi naši članovi imali određene pogodnosti u tim banjama. Htio bih prvo da naglasim jednu stvar. Udruženje Penzionerski servis niti šta kupuje, niti šta prodaje. Omogućava svojim članovima da na što jednostavniji, lakši, jeftiniji način odu i da koriste ono što bi želeli da koriste. Napravili smo dogovore sa 5 banja sa 11 smeštenih kapaciteta da naši članovi, pored tih benefita, pored tih popusta koji su od 2 pa do 17.000 dinara u odnosu na redovnu cenu, plus voucher, znači tu voucher ne računam, a reći ću nešto kasnije i više o voucheru, trudili smo se da omogućimo našim članovima jeftinije cene. Mi na cene u banjama da utičemo ne možemo. To je poslovna politika banja. Mi smo zahvalni i tim banjama, zahvalni smo i članovima našim koji zaista u ogromnom broju, odnosno u velikom broju, sad ogroman, to je relativan pojam, u velikom broju zaista koriste bansko lečenje. Evo ja ću reći o Banji Vrujci, može. Na 90 km od Beograda i na 180 metara nadmorske visine u podnožju planina Suvobor i Maljen sa termalnom vodom koja sadrži kalijum, magnezijum i selen. Koje indikacije se leče u Banji Vrujci? Pa
Pre toga bi prvo da kažem koje su banje... Sve uda. Tako je. Znači, mi smo napravili dogovor u ovom trenutku i omogućili smo taj i besplatan prevoz koji naši članovi mogu da koriste, uz naravno određene uslove da su članovi udruženja, da redovno izmiraju članarinu, da koriste te termine koje smo mi predvidjeli za odlazak u banje i tako dalje. To su banje Vrujci. Evo, samo pre nego što navedemo banje, imamo nekoga na uključenju ovog ranog jutra. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro, Zorica. Odakle zovete, Zorice? Iz Borče. Kako je u Borče ovog ranog jutra? Predivno je, hladno. Hladno je, ali nema snega još uvek. Nema. Juče je nešto bilo onako malo susnežica, neka kišica, ali... Kod nas nije bilo ni grama. Eto, znači... Ovdje nije bilo ništa. U Borči je suvo. Gospođo Zorice, kažite mi da li imate neko pitanje za nas ili za našeg gosta ovog ranog jutra? Za vas da pozdravim i drago mi je da vodite računa o nama. A Zorana, Ivu, Ninu, pozdravljam mnogo, mnogo, mnogo. To su jedni divni ljudi. Zora sigurno ne stiže da vam kaže da mi slavimo i rođendane svi skupa, da se organizujemo. Ne može, nigde to nema kao što ima kod nas. Eto, znači... Ja sam prišla kao svoje. Za mene je udruženje kao nešto moja kuća, neka druga. Ne samo moja, nego nas puno ima koji se tako osjećamo. Divno. Svako bi mi poželjala da ima Zorana za organizaciju, da putujemo, da u autobusu se peva, u autobusu se igra. To nigde nema, to ne može da se zaboravi. Divno. Mnogo, mnogo, puno hvala li Zoranu i Ivi i Nini. Glasni su, glasni. Divno. Jako nam je drago što čujemo ovako lepe i pozitivne reči od ranog jutra. Evo i mi smo tu kao emisije, kao televizija da uvek budemo... Ovo što da se pitam, izvini, Maco. Da pitam šta je sa Ždrelom? Ne pominjem iz ovih Ždrelom. Biće i banja Ždrela. Ko znaš da prošlo kod bilo Ždrela ove godine ću udite nešto. Da. Ljubim vas sve, hvala vam puno. Hvala i vama, sve najbolje. Prijetno. Evo, Zorane, nekako se uvek namesti tako da vam se jave vaši članovi, ali moram da navedem to da vaše udruženje broji preko 15.000 članova i da kažemo našim dragim gledaocima i penzionerima ili unucima ili ćerkama i sinovima od penzionera da slobodno mogu da, iako nisu u Beogradu, van Beograda, u celom, što kažu, u celoj Srbiji, da se priključe vaše organizacije. Zaista imate izuzetno lepe stvari, ali mi ovog jutra, kao što smo rekli, pričamo o banjama. Nastavljamo priču. Banje Vrujci i vi nastavljate dalje. Šta još to postoji? Ja bi prvo želeo da se zahvalim gospođi Zorici i siguran sam da ovakvo mišljenje deli dosta naših članova. Tim što je zaista meni već i neprijatno da se članovi javljaju. Znam da žele da se uključe, da žele da dobiju informacije, mada mi komuniciramo svakog dana. Nama telefoni u kancelariji zvone non stop. Evo i nama zvone non stop. Uključit ćemo još jednog gledalca. Dobro jutro. Ko je sa nama ovog ranog jutra? Dobro jutro. Ljubica iz Zemun Polja. Htela sam da vas pozdravim. I da pitam konkurisala sam za banju. Nisam dobila nikakvo obaveštenje, a sad znam da sam 2011 imala saobraćajku sa 8 preloma. Banja mi je baš potrebna. Znam da je cel se pretvoren u koli. Pa vas pitam da li ponovo moram u masu da konkuriše i pošto sam s ovom najnižom penzijom, interesuje me neki posao gde mogu da se javim. Evo, Zorane. Evo, gospodin Zoran, dobro jutro. Ostanite na vezi, molim vas, ostanite na vezi, gospođo. Hvala. Samo mi kažite kad ste dobili banju. Konkurisali ste u septembru mesecu i dobili besplatno banju, je li tako? Za oporavak. Konkurisala sam u septembru, ove godine nisam na spisku. Išla sam prethodne godine. Ali kao penzioner Vračara, sad sam, pošto sam se preselila u Zemun Polje, konkurisala sam u Zemunu. To nema veze sa teritorijom gde se nalazite. Vama... taj besplatan oporavak omogućava fond PIO.
dokumentaciju samo predajete u opštinskoj organizaciji koja je predviđena za predaju dokumentacije, a vi ćete, shodno tome da ste odbijeni ove godine, moći da konkurišete idući. Ne, nisam dobila nikakve obaveštenje, da li sam odbijena, da li nisam. Međutim, nemam na spisku, a verovatno zato što sam prošle godine koristila prvi put od vas, verovatno zbog toga ili zato što su ove bolnice pretvorene u COVID. Ali da vam kažem, imala sam otvorene prelome, prostruki prelom skočnog i 4 rebra. Tako da mi je srcet baš prijao. Imam šipku u nozi, stvarno mi je potrebna banja. Da li ste konkurisali preko RZZO, odnosno preko Republičkog zavoda za zdravstvenu zaštitu, oni bi trebali da vas upute na oporavak posle takvih operacija? Aha, dobro, dobro. Hvala, puno interesuje me neki posao gde mogu da se javi, pošto se ovih para nemam ni za sam da platim, a kamo li da živi? Imate Facebook stranicu? Važi, hvala puno, pozdrav. Hvala, prijetno. Evo da kažemo, Zorane, sada gde mogu da se jave penzioneri, jer to je nešto što ih interesuje, to je Facebook stranica Penzionerski servis i koji je broj telefona na koji mogu da vam se jave? Znači, udruženje se nalazi, naše udruženje Penzionerski servis se nalazi u Deligradskoj ulici, broj 27, to je zgrada starog DIF-a. Mnogo bolje je da kroz razgovor ovakav dođemo do nekih zaključaka, rešenja i tako dalje. Prvi telefona udruženja su 011-285-0005 i 011-655-7221. Naše radno vreme je svakog radnog dana od 9 do 15. Možete da se javite u svakom slučaju za bilo kakvu dodatnu informaciju. Ali radimo i subotom i nedeljom, iako zvanično ne radimo, ali mi ćemo i danas i sutra biti u kancelariji. Imamo toliko, zaista mnogo posla što se tiče svih ovih organizacija. Jeste. I da nastavimo o banjama. Ako ne stignemo nekoga da uključimo, da što kažu, imat ćemo vremena u nekoj drugoj emisiji. Jeste. Pa ćemo da nastavimo sa banjama. Prvo bih hteo da navedem sve banje sa kojima smo napravili određene dogovore. Rekao sam vam koliki je benefit za članove udruženja. Napravili smo dogovore sa banjom Vrujci, odnosno hotel Vrujci, sa banjom Gornja Trepča, odnosno atomskom banjom, specijalnom bolnicom za rehabilitaciju, sa 3 trenutno hotela u Vrnjačkoj banji, to je neki banjski turizam. Očekujemo i 4. hotel koji će biti u Vrnjačkoj banji. Trenutno je to hotel Breza, jedan novi hotel koji je otvoren pre 15. dana Vrnjačke terme i hotel Bambu. Znači, mogu naši članovi da biraju shodno ponudama tih različitih hotela. Zatim Prolom banja i Lukovska banja. To su da. Evo, nastavljamo samo još jednog gledalca i nastavljamo našu priču. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro. Zove Marija Svenđonovića, Marija sa Zvezdare. Dobro jutro za Zvezdaru. Evo da kažemo, kako ste vi ovog ranog jutra i da li... Ja sam dobro i svako jutro vas gledam, pošto ja ujutru budim se rano, ja svako jutro gledam vaš program i baš sam zahvalna da ima takav program, da možemo naše vreme da utrošimo. Jako nam je drago zbog toga i tu smo naravno za vas. Da li imate neko pitanje za mene ili za mog gosta? Pa, za vas nemam pitanje, samo reći hvale, pohvala. Hvala vam jako. Za Happy Televiziju, a za gospodina, pošto ja i moj suprug i ja nismo članovi udruženja, a imamo želju. I sve nešto, snaći ćemo se pa ćemo da idemo na teritoriji Zvezdara, Zeleno brdo smo, znate. Želja nam je velika da se učlanimo, a sad sam čula da su u Deligradskoj, u starom DIF-u i htela sam to da pitam, šta je sve potrebno za prijavljivanje. Dobro jutro i vama, naravno. Ponesite samo neku ličnu kartu i ček od penzije koju imate. Završit ćemo unos vas i supruga u bazu naših članova i od tog trenutka ste članovi udruženja. Hteo bih da naglasim samo da pri učlanjenju naša članarina je 80 dinara mesečno, plaća se pri učlanjenju za 12 meseci, eto to je trošak koji imate.
Dobila sam sve informacije. Hvala lepo. Hvala i vama. Sve najbolje. Ima i lep dan. Hvala. Mi sada nastavljamo sa našom pričom o banjama. Zorane, izvolite. Kao što sam, znači, naveo sam faktički gde sve koje banje, sa kojim banjama smo do sada napravili dogovor i ugovor. Jednu stvar bih hteo zaista da naglasim. Nije uobičajena i zaista želim da naglasim. Ono što mi radimo kao udruženje, a to je, već sam spomenuo u jednoj emisiji, da se mi isključivo finansiramo od članarine. Ne koristimo ni jedan jedini dinar budžetskih sredstava i sve ono što omogućujemo, to je na osnovu našeg rada i na osnovu članarine koju naši članovi uplaćuju. Na taj način smo uspeli da organizujemo za naše članove, naravno, rekao sam vam koji bi eventualno bili neki uslovi, da oni mogu da obezbedi i besplatan prevoz. Ako mi kao udruženje uspevamo da određeni benefit ostvarimo za naše članove i da im omogućimo i dodatni benefit, besplatan prevoz, mislim da je to zaista velika pomoć našim članovima da, kažem još jedan put, što jeftiniji i na lakši način odu tamo gde... Da otputuju negde. U stvari je pre svega najbitnija podrška ljudima. Vi ih podržavate ne samo kroz ova putovanja, podržavate ih putem Facebook stranice. Također, evo, mi smo imali priliku da čujemo. To je izuzetno jedna simbolična cifra za koju stvarno dobijaju izuzetno lepu ponudu. Evo, da nastavimo. Znači, pričali smo o Banji Vrujici, Atomska banja, Prolom banja, Lukovska banja. Ono što mi dobijemo i što uspemo da dobijemo kao benefit, zaista sam zahvalan svim rukovodstvima svih tih banja, hotela, smeštenih kapaciteta. Oni nama zaista izlaze u susret maksimalno. Sve ono što mi od njih tražimo, normalno u granicama njihovih mogućnosti, oni to nama pruže. Imamo zaista lepu i dugogodišnju saradnju sa svim tim rukovodstvima. Ono što bih hteo da naglasim, a bilo je uključenje pa nisam stigao da završim. Ono što uspemo da dobijemo kroz ugovor i onu cenu koju uspemo da dobijemo, mi faktički tu cenu prosledimo. Zorane, telefon se usijao. Mi moramo još jednog gledalca, pa nastavljamo, stići ćemo sve da ispričamo. A i nekako vi ste nam tu svake nedelje pomalo. Dobro jutro, ko je sa nama ovog ranog jutra? Dobro jutro. Dobro jutro. Nastavit ćemo razgovor ako ne budemo čuli. Javit će nam se ko je zvao ponovo. Kažite mi, evo, nastavljamo, neću vas više prekidati. Znači, onu cenu koju mi uspemo da dobijemo u komunikaciji sa tim rukovodstvima tih banja, mi tu cenu faktički prosledimo našim članovima. Ono što je bitno, da oni to mogu da plate i na više mesečnih rata i tako dalje. Koji je postupak rezervacija tih banja? Naši članovi dođu kod nas, a imaju sve informacije kod nas na sajtu. Naš sajt je penzionerskipopusti.rs. Svi naši članovi na poleđini svoje članske kartice imaju adresu sajta, imaju broj telefona iz kancelarije, tako da možemo non stop da komuniciramo. Postupak je da oni dođu i izaberu gde žele i kad žele da idu. Postoji jedan obrazac, zahtev za rezervaciju, koji se popuni i na osnovu te rezervacije, tog zahteva za rezervaciju, mi njima omogućimo rezervaciju koju će kasnije iskoristiti za voucher. Znači, od onog trenutka kad se popuni taj obrazac, mi faktički preuzimamo sve. Mi omogućimo rezervaciju, predračun, načine plaćanja, komuniciramo sa banjama, obezbedimo zahtev za rezervaciju i pripremimo kompletnu dokumentaciju za predavanje zahteva za voucher. Smatramo da taj voucher, on je u iznosu od 5.000 dinara, uopšte nije zanemarljiv. Još jedan put ponavljam, svi penzioneri, bez obzira na visinu penzije, imaju pravo da koriste voucher. Samo bih vas zamolio da ne čekate zadnji trenutak. Pitanje je koliko će vouchera biti i do kad će moći da se predaju ti zahtevi za dobijanje vouchera. Evo, probat ćemo sad uključenje Zorane. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro. Dobro jutro. Ljubica iz Rekovca zovem.
operisala sam kuk 2. septembra i zvali me u banju tek 15. decembra. Ja sam imala i veliki napad žuča i hroničnu astmu imam. I nisam mogla da idem, jer imam ja pravo da idem ponovo, da konkurišem da idem ove godine u banju. Evo, sačekajte samo da vam gospodin Zoran odgovori. Hvala. Dobro jutro. Dobro jutro. Nemojte da ne iskoristite tu mogućnost koju ste dobili da odete u banju. To jest, komunicirajte, kontaktirajte banju. Kažite im da u tom periodu kad je bio vaš termin niste mogli da odete. Nisam. Zamolite ih da vam termin pomere za neki drugi kad... Naravno, u vašem dogovoru, kad možete da ga iskoristite i pokušajte da iskoristite ovo što ste dobili, nemojte da zanemarite ovo pa da konkurišete ponovo iduće godine. Aha. Znači, odnosno ove godine. Znači, pa čekaj, ja imam pravo da konkurišem ovde preko socijalno, pa da tražim da idem kad bude tamo april i to, zato što sam hronični astmičar, ne mogu da izdržim... Ove promene vremena, sve mi to smeta. Sačekajte prvo da komunicirate sa banjom. Za koju banju ste dobili? Za Ribarsku banju. Za Ribarsku. Komunicirajte sa Ribarskom banjom, kažite im, oni vas imaju tamo na spisku, da ste trebali da budete 15. decembra ili već kad. Kažite da niste mogli da odete u tom trenutku zbog problema zdravstvenih koji ste imali. Zamolite ih da vam pomere termin. Nadam se da će vam izaći u susret. Ali oni mi rekli da će da vrate dokumentaciju ovde u Rekovac, u socijalno. Definitivno će vratiti, znači neće vam omogućiti da iskoristite to što ste dobili, je li tako? Aha. Jesu vam tako rekli? Tako mi rekli. Onda tamo gde se vraća dokumentacija, komunicirajte sa njima, pitajte ih da li može da se preinači za ovu godinu ono što ste dobili u 2020. Dobro. Dobro, hvala. Hvala vam što ste se javili. Hvala i prijedno. Sve najbolje. Puno je ljudi sa problemima odlaganja banja, ali također zbog ove epidemiološke situacije bilo je to onako dosta proređeno. Tako da, rezimiramo. Penzioneri da se jave na vreme, ako žele da postanu članovi, zbog smeštenih kapaciteta. I još jednom da navedemo, ako konkurišu kod vas za banju i za članstvo, imaju besplatan prevoz. Uz određene te uslove koje sam rekao, znači mi omogućavamo besplatan prevoz našim članovima. Znači, da bi dobili besplatan prevoz, organizovan besplatan autobuski prevoz, moraju da budu članovi udruženja, moraju da redovno izmiruju članarinu, moraju da koriste termine koje smo mi već ugovorili i rezervisani određeni broj smeštenih kapaciteta u tim banjama i moraju da se opredele za način plaćanja koji je prema uslovima, odnosno prema onome kakva je ponuda tih banja. Znači, uslovi koji su predviđeni za način plaćanja. I da kažemo još jednom za voucher. Mi pripremamo kompletnu dokumentaciju za naše članove. Znači, još jedan put, član naš dođe u kancelariju, popuni zahtev za rezervaciju od tog trenutka. Na tom zahtevu za rezervaciju, pored njegovih podataka, postoji i mesto i termin kad želi da ide u određenu banju. Nakon toga mi preuzimamo od tog trenutka sve. Obezbedimo i dokumentaciju za voucher i tako dalje. Kad završimo kompletnu dokumentaciju, pozivamo ga i on predaje tu dokumentaciju pošti. Zorane, mi uvek imamo ograničeno vreme, ali doći ćete vi ponovo. Hvala što ste bili gost ranog jutra i što ste dali našim penzionerima ovako divne savete. Hvala vam.